je to tako, težak život živimo. Ručkuješ u Kopenhagenu, ručaš u Madridu, večeraš u Stokholmu. Puštaju te na pistu da šetaš, da ležiš, da sjediš. Evo i majko sedi. Majko sedi. S pilotom pričaš, radiš šta hoćeš. Sve kao san. It's a dream. Ali posao ga treba mnogo da se radi, da bi to bilo tako stalno. Hvala. Aeroportos de Madrid, de Baraja.